U naredne dve godine na čelu Slovačkog kulturno-umetničkog društva Jednota u Šidu biće novo predsedništvo koje je po statutu predložila kandidaciona komisija. Veći deo članova predsedništva je ostao iz starog saziva. Na samom početku pročitan je izveštaj o radu u prethodnom periodu. Danas smo se okupili, posle dve godine izborna skupština, sumirali smo rezultate šta smo radili protekle dve godine, ne nešto puno, međutim ipak smo aktivni, da tako kažem, bili smo i na putovanju u Slovačkoj, naša ženska pevačka grupa je nastupala, pokušavali smo malo i sa folklorom, međutim nismo uspeli da završimo tu koreografiju, međutim sad je tu na novom predsedništvu, na novoj upravi, novih 11 ljudi koji smo danas izabrali, koji bi trebali da pokušaju da obnove i da pokušaju malo više da se usrede na rad društva i da pokrenemo rad društva. Danas je izabrano samo 11 članova nove uprave, a onda će se oni sastati jedan dan od nedelje gde ćemo između sebe izabrati novog predsednika, novog potpredsednika kao i sekretara društva. Po statutu predsedništvo ima 11 članova i izabrano je na mandat od dve godine. Iz Jednote pozivaju sve zainteresovane građane, mlađe i starije, da se pridruže i učestvuju u radu sekcija.